Dobro jutro. Ćao narode. Dobro jutro. Da popijem kaficu i pokazat ću vam posle koliko sam sudova ostavila da me čeka za ujutru. To najviše mrzim na svetu. I obično sve pripremim uveče pre nego što ću da legnem. Ali sinoć sam bila toliko umorna da nisam mogla da perem sudove. Da popijem kaficu i idem da se spremam. Mama me je zvala da idem sa njom na cevku. Ja sam je nekoliko puta odbijala. Danas sam rešila da ne odbijam bukvalno ni jedan poziv. Sem ukoliko sam baš ne znam koliko sprečena. Idem, sat, dva, ništa mi ne fali. Taman ću vam tamo malo snimiti. Jednom sam vam pokazala samo kako to izgleda onako iz daleka, a danas ću da vam snimim izbliza da vidite kakvi su tuševi i uostalom da vidim i ja. I ja nisam bila otkako su ovo novo nešto napravili. I rešim ja između dve kafe. Ajde, časkom ću, imam samo 3-4 šoljice, 2-3 čaše. Stalno me Ana moja grdi. Mama, ako je neko majstor da isprlja sve u kuhinji što postoji, to si ti. I u pravu je definitivno dete. Stala sam na ruke zato što mi nije stalo u mašinu. Otkud puna mašina? Idem da kuvam još jednu kafu i da se spremam za cevku. Ako nećeš da se snimaš malo. Da. Pazi da ideš. I baš da vidim šta je ovo. Bože, ovde ima čak i kafić. Ja ne mogu da verujem. Ja znači ne mogu da verujem da ovde ima i kafić. Mi smo našli super mesto. Ima i neka dva bazena, mada pravo da vam kažem, ne bih ulazila u ovu vodu. Vidim da ne otiče i ne bih ulazila u ovu vodu. Ne znam što se ova deca ovde kupaju. Posjećemo na tuševe. Kupaš se. Jel topla voda? Super, a? Evo sad ću i ja. Sad ću i ja. Ljudi, stvarno je kulturiška ovde, super su sredili i čisto. Jedino što mi se ne dopada, to su ova dva bazena. To mi se jedino ne dopada, sve ostalo top. Kaže mama da me snimi malo, da sam slatka, ja sam sakrila ovde iza stuba. Imam šešir što mi se slaže s kupaći. Super je. Fashion, sva sam fashion. Tigra se na očare. Brown šeš, ne znam ni koje je boja mašla, i zeleni kupać. I roze bele papuče. Tako se ide na cemu. Šta imate da izjavite ovaj, kako vam je? Divno. Uživamo. Jeste se opustili? Da. Kako se osjećate? Oslobođeno? Oslobođeno. Oslobođeno. Jo Bože, na šta liči majke. Pa dobro, baš smo slatke. Da. Što nam fali? Ništa. Au. Ništa, meni novi kupać, pošto sam ove precepala. Ćemo da dođemo. Da. Baš nam je lepa. Ja sam pojela mekiku. Ponela sam plazmu, ali nisam mogla da jedem. Popili smo kafu. 100 dinara je kafa. Da, 100 dinara kafa, 100 dinara mekik. Znači, 200 dinara. Rešila sam da skuvam sutra pasulj, idem dole do frižidera da vidim da li ga imam. Ja držim pasulj u frižideru i u zamrzivaču. Idem da vidim da mi je ostalo. Ju. Jest. A, ok. Sekund, ju. A je li vi držite pasulj u frižideru? Ja uglavnom držim pasulj u zamrzivaču, ali kad mi ostane ovako pola kilograma,
300-400 grama, pola kilograma za još jedno kuvanje, ja ga onda ne vraćam u zamrzivač, stavim ga u frižider. Tako sam navikla. Ja mislim da je meni baba to odavno još rekla. Konačno sam mogla da otvorim terasu, gasila sam klimu, malo je radila klima. Izvijam se što vas ne gledam ovako, ali čujete me. Otvorila sam terasu i prozor, napravila malo promaju, popila kaficu neku na brzinu i toliko sam cimanje imala malo pre da pričat ću vam kasnije o tome. Hoću prvo da očistim ovaj pasulj, da ga potopim, zato što neću sutra ići na kupanje. Danas sam išla sa mamom na kupanje, sutra nećemo ići, tako smo se nešto dogovorile. Tako da ću imati vremena s kupom pasulja, da sam mirna dva dana. A i volimo mnogo da jedemo pasulje, zdravije, treba da se jede minimum jednom nedeljno. Tako da ću ja sada da ga očistim, potopim. I ovo je kurs za ove mlade domaćice. Znam da dosta mladih devojaka me prati. I uvijek vam je vrlo interesantno da pogledate što god ja kuvam. To je jednostavno svakodnevno kuvanje i ja vam samo snimam šta kuvam. Možda dodam neki začin koji neko od vas ne koristi, ali daleko od toga da su recepti. Znači, ništa ne izmišljam, samo je to, vodim vas kroz svoje radnje dnevne, jel? Nešto što radim u toku dana, snimam kako to radim, na koji način. To su uglavnom neka klasična jela, možda nešto malo ja zamenim, promenim. I eto, samo sam to htjela da kažem. I evo, za mlade domaćice kurs, nemojte da vas plaše da je teško da se skuva pasulj. To je najlakše na svetu. Znači, kupite pasulj. Kada kupite pasulj, u stvari prvo da vam kažem, kupujete za troje, 400 grama. I to vam je dovoljno za čorba s pasulj za dva dana, za ručak. Znači, 400 grama pasulja, pola kilograma maksimalno. I šta onda radite? Onda ga dobro prečistite. Sad ćete da vidite kako. Ja ću ovdje da vas spustim. Evo ovako. Ček. Ovako, evo ga. Da sklonim, ajde malo da napravimo. Sad ćemo da izmerimo koliko ovdje ima, jer ni ja ne stavljam više od 400 grama za nas troje. I to nam bude dovoljno za dva dana. Kada kuvam prebranac, onda treba malo više, ali za čorbast pasulj ne treba. Ovo mi se ovdje poremetilo, samo sekund, evo ga. Ovdje imam 750. To mi je mnogo. Skuvaću, sad ću odmah da odvojim u jednu činijicu malo pasulja. Kasnije ću da ga vratim u kesu. Evo ga. 470 grama. Ajde, stavit ću 470 grama. Kao što rekla, mnogo volimo pasulj. Sljedeće šta radimo? Da zatvorim prozor, da me ne sluša komšiluk. Prečistimo, evo, pasulj. Kako se to radi? Uzmete jednu vanglicu, malo dublju i najbolje ovako malo neku širu i dublju plastičnu vanglu. Ja imam ovdje jednu ovakvu nju, uglavnom nju koristim kada potapam pasulj. Počnete da ga čistite. Uzmete nekoliko ovako zrna koliko može da vam stane u šaku i polako presipate iz šake u šaku i gledate da li ima neko oštećeno zrno pasulja i polako izvadite. I stavit ćemo ga ovdje. Evo, ja sam, znači, prečistila ovu jednu šaku. To ide brzo. To ide relativno brzo, kasnije kada se vi uhodate, što bi rekli, časkom. Sve to što vam je sumnjivo, ukoliko je načeto, ukoliko je puklo, ukoliko je potamnelo, ma da vam se učini sumnjivo na bilo koji način, vi ga izvadite, nemojte da ga kuvate. Samo zdrava zrna pasulja ćemo da stavljamo u činiju. I onda možete za početak da stavite 20-30 grama više, recimo ako ćete kuvati 400 grama pasulja, stavite jednu šaku više da bi to bilo stvarno 400 kad se on prečisti. Ja uglavnom pasulj kupujem na pijaci.
Imam jednog čoveka od kojeg godinama kupujem pasulj. Dešavalo mi se, pogotovo od kako je ova situacija sad sa, da ne pominjemo jel, čim, proteklih godinu dana, odem u velike te supermarkete i onda tamo, što kažu, zaokružim priču. Znači, ranije nikad nisam išla u te velike nabavke. Potrošim gomilu para, kupim i šta mi treba i šta mi ne treba, pola toga bacim, proteklih godinu dana zapravo svi smo nešto u nekoj panici i gledam i ostale ljude, nisam samo ja u pitanju. Svi guramo kolica kroz Maxi, Lidl ili koju već prodavnicu odemo, puna, napunjena, navršena i teglimo te silne namirnice kući. Mislim, znate već da vam ne pričam, da vas ne smaram. I sad ajde ulje, voda, sok, to može da stoji, ali kupujemo i voće i povrće. I meni je malo ovde svetlo nezgodno. Ajde sada da vas ne bi smarala da me gledate kako čistim pasulj. Ja ću da prečistim ovaj pasulj i onda ću da vam se javim. Moram malo da podignem glavu. Senka mi pada ovde na kesu pa ne vidim ništa. Došlo do promene plana. Sutra uveče ću potopiti pasulj pa ću vam sve detaljno pokazati. Zato što sutra prepodne ipak idem na kupanje. Tako da sam izvadila svinski vrat iz zamrzivača. Ostavit ću ovdje šnice da se odlede. Kad svratim sa kupanja samo ću ispržiti i, i napraviti salatu. A sutra uveče ću da nastavim, jel, da vam pokažem. Svakako ćete u ovom vlogu videti kuvanje pasulja. Mnogo mi je žao, ali više mi se ide na kupanje. Hoću da iskoristim ove tople dane dok su još topli i dok imam prilike da idem sa mamom na... Vidjet ćemo, možda odemo na bazen ili na Savu. Ako budemo išli na Savu, vodit ćemo i Jenu. I idem sada na terasu. Moram da vam ispričam zašto sam poludela. Možda mi se i na faci vidi da sam promenila lični opis koliko sam se iznervirala. Možda vam se čini da ležim, ali ako može na nebu da se leži, onda ležim. Zapravo, Ena, smiri se. Zapravo mi je ovako lakše da držim telefon nego da ga ovako... U stvari vi mene i ne vidite. Ali ima veze, čujete me. Uglavnom, kako stoje stvari? Pre nekih sat vremena, sat i po, sam ušla na kanal da odgovorim na neke komentare. Mislim, ko me prati i ko komentariše moje videe zna da uglavnom, mislim ne uglavnom, trudim se da svima odgovorim na komentar. Ukoliko ne odgovorim na komentar ili bar ne stavim ono srce, to znači stvarno da ga nisam videla. To je moj propust, nisam ga videla ili jednostavno desi se da u gomili onih komentara, ukoliko ih ima previše, propustite to. Možda i vidite pa mislite da ste odgovorili. I bude mi veoma žao. Par vas me je opomenulo, nisi mi prošli video odgovorila na komentar, iskulirala si me i tako to. Zaista nije tako, mislim, ne ljutim se ni na negativne komentare, prijaju mi naravno pozitivni komentari, kome ne bi prijali, jel? Komplimenti i pozitivni komentari, ali zaista se ne ljutim ukoliko mi napišete neki negativni komentar. Na kraju krajeva to su, ne verujem da je to iz neke mržnje ili iz neke zlobe, nego, eto, vaše mišljenje, imate pravo na vaše mišljenje, a ja onda to mogu da primim k znanju i, recimo, ukoliko smatram da ste u pravu, da to negde ispravim ili da možda ne snimam više takav tip videa, ukoliko su komentari više od 50% negativni, mada se to nije do sada dešavalo, zaista su pojedinačni onako bili ove komentari. Devojka koja me voli, koja me prati i podržavaju, jednostavno nekad im se neki video ne dopadne, pa napišu nije mi se dopao, kad će sledeći i tako dalje. No dobro, uglavnom ušla sam u kanal, na svoj kanal da odgovorim na neke komentare i nije bilo ničeg. Jednostavno, nije bilo ničega, ni jednog jedinog videa, a ima ih preko 100. Ja ne znam koliko sam videa objavila od... Prvi sam objavila 25. decembra i mislim da ih ima preko 100. Možda i 150. Ni jedan jedini video nije bio na kanalu. Ništa. Apsolutno ništa. Zovnem mamu, zovnem Anu, istimam Miću, znači svi pregledaju, sedem za laptop i jednostavno nema ničega. Nema i gotovo.
jednostavno snimam neke svoje dnevne obaveze, snimam kako sadim cveće, kako kuvam ručak, kako idem na kupanje, mislim, snimam menu kako vodim naši, snimam te neke stvari koje, snimam svoj život, eto, snimam svoj život koliko mogu i koliko želim da, da vam, jel, snimim. Naravno da ne snimam sve i možda ću nekada snimati sve kasnije, ne kažem da neću, ali za sada zaista možda snimam nekih 20-30% svojih nekih aktivnosti u toku dana. Dosta mojih prijatelja, evo i Mića ne želi da se snima, tako da kada idemo negdje ili kada nam neko dođe, naravno da mi nije upaljena kamera 24 sata, ali za svaki video se potrudim da vam bude interesantan i sadržajan. Da ne bude nešto, eto, sela sam i ispričala tri rečenice i izbacila video. Trudim se da opet ima neku priču ili nešto da skuvam ili nešto da pokažem kako čistim ili sam negdje bila, otišla, šetala, bila na kupanju, provela vreme kući ili u dvorištu. Ili... I onda tako snimam neke svoje dnevne obaveze. I meni je to zanimljivo, vidim da je i vama i zaista srećna što je tako. Kada sam ja vidjela da nema ni jednog videa, a ja sam jedna, da ne kažem, glupača, koja nije sačuvala ni jedan video, znači ja nemam, ja kad ga objavim na YouTube, ja ga obrišem sa laptopa, jednostavno ne sačuvam ga zato što mi zauzima memoriju i što bi ja sad čuvala kad imam na kanalu, mislim da ga čuvam na dva mjeseca. Na pamet mi nije palo da odem u Šrums ili, kažem Šrums, to znaju Obrenovčani gde je, ali vi koji niste iz Obrenovca ne znate, bilo gde da kupim recimo neki flash ili neku dodatnu memoriju na kojoj bi ja čuvala sve te svoje video. Mislim, to je mnogo memorije. To je memorije, recimo, ja kad sačuvam 20-30 videa na laptopu u nekom folderu, meni zabaguje onaj program, ne mogu da izeditujem jedan video više da izbacim. Ja moram to da brišem, ja to nemam gde da čuvam. Definitivno morati da se pozabavim tim pitanjem, ali dobro, to je neka druga tema. Uglavnom sam htjela da vam kažem, uopšte mi nije bilo sve jedno i čak sam i snimila video, obratila sam vam se, ali ne, naravno da ga neću objaviti jer sad za tim nema potrebe jer se vratilo to sve na kanal iz ne znam kog razloga je nestalo i ne znam iz kog razloga se posle, hvala Gospodu Bogu, vratilo na kanal, znači svi videi su tu. Možete da ih listate, da ih gledate, da ih komentarišete, ali nekih sat vremena ih nigde nije bilo. Znači nisam postojala, bio je kanal Anita i ništa na kanalu. I onda sam snimila jedan srceparajući video na kom sam ovako htjela da vas zamolim. Evo sad ću da vam prenesem dve, tri rečenice da ne bih taj video puštala jer nema smisla. Sad se sve vratilo kao što je bilo. Kao što sam rekla, gdje sam htjela da vas zamolim da ukoliko imate Instagram ili Face, me zapratite na Instagramu ili pošaljite mi zahtev za prijateljstvo. Ja ću vas obavestiti putem Instagrama da sam otvorila novi kanal i gdje možete da me pronađete. I ako budem imala nešto sačuvanih videa, pošto već sutra prvo što ću uraditi kad krenemo na kupanje, prvo što ću uraditi, zamolit ću mamu da mi stane u Šrums, da pitam one momke što rade, da mi predlože šta bih mogla da kupim od te dodatne memorije i ukoliko dođe do toga da moram da otvorim drugi kanal, da ih imam, eto, voljela bih da ih imam, pa kako god, da ih gledamo ponovo ako ništa drugo. Eto, ukratko, mada pričam već par minuta, sam htjela da vam kažem šta mi leži na srcu, koliko sam se iznervirala. Zaista mi je drago, puno mi je srce kada vidim koliko imam pregleda, koliko imam pozitivnih komentara, koliko vas me prati iz susjednih država, iz Srbije. Kad sam otvorila kanal, mislila sam možda nekih 200-300 pratilaca maksimum da ću imati. Kome sam na kraju krajeva ja interesantna, ko će da gleda mene kako pravim bajaderu, kako kitim jelku, kako ne znam kuvam pasulj i ostalo. Ali očigledno sam negde našla put do svih vas i moj kanal raste polako, kao i pregledi, jel? I pretpostavljam da je to zbog toga što sam spontana, što sam iskrena i što vi to negde prepoznajete, što sam jedna od vas. Ne predstavljam život onakvim kakav nije,
ne snimam vam nedeljne vlogove gde vi možete, kada snimate nedeljni vlog, uvek možete da ugrabite 15-20 minuta gde ste vi full sređeni, full našminkani, full doterani, full srećni, nasmejani, stalno neko dešavanje, ludila, ručkovi večere, šopinzi i ostalo. Neko vam jednostavno snimam real life, moj pravi život, stvarne situacije, ljude koji žele oko mene da se snimaju, ima ih sve više i više, nadam se da će ih biti sve više i više. I eto, to sam samo htjela da vam kažem, da me zapratite na Instagramu, na Facebooku, ukoliko niste i ukoliko bi vam bilo žao da me jednog dana nema, da ne možete da me nađete, zapratite me zbog svakog slučaja, zbog za svaki slučaj i da nastavim tamo gde sam stala. Jer stvarno ne želim da prestanem da se bavim ovim. To me ispunjava, to me raduje, veseli i vrlo rado to radim bez muke. Bez muke. I ovo je najlepši hobi na svetu i ja sam veoma srećna što sam sebe pronašla u ovome. Godinama sam tražila nešto što bi me ispunilo i nešto što bi me veselilo, radovalo, što bi mi izmamilo osmeh na lice i jednog dana je to kliknulo i bilo je danas ili nikad i sela sam snimila svoj prvi video i Ana mi je napravila kanal, stavila neku sliku sa njenog punoletstva i eto tako je sve počelo. I to bi bilo to. Živeli. Ja ću sad malo da uživam ovde kod mene na terasi. Prelepo je, zaista. Večeri nisu više tako vrele kao do pre neki dan. Mnogo mi je drago što ste tu. Eto, pričala bih sad sa vama ovako 3 sata. Ali ne vidite me dobro i htjela sam samo eto da vam u par minuta kažem šta se desilo. I to je to. Da uživam na terasi. Sutra ujutru idemo na kupanje. I vidimo se ujutru. I ljudi, došla je opet do promene plana. Zanemarite moj izgled. 9 sati je ujutru. Anči je morala nešto da dođe do grada i ima zakazane nokte u 9:30. Tako da sam iskoristila priliku da dođem, da se prošetam. Pošto su nam raskopali celu glavnu ulicu i setila sam se da nema saobraćaja, da nije gužva, a nisam ovako prošetala, pravo da vam kažem, ne pamtim. Treba da pogledam i bicikla, hoću da kupim i biciklu, ali to neću sada da kupujem, samo da pogledam. Imam neki spisak ovde iz glavne ulice, možda svratim do tate na kafu, ako bude kući, a posle ću da nastavim šetnjicu, taman da uzem sve to što sam zamislila dok Anči ne završi i da istimam mamu, jer nas da ćemo se verovatno vratiti 11:15, pola 12 kuće najkasnije, da idemo malo na kupanje. Iz minuta u minut promene plana, ali dobro, evo ga neko vozi. Nije da nema saobraćaja, prolaze ljudi, neki koji ovde žive, rade, jednostavno moraju da prođu, ali nije gužva i toliko je lepo da se prošetate ovako gradom kao nekada kada nije bilo toliko automobila. Pa si malte ne mogao, ja kad sam išla u osnovnu školu, malte ne da ne gledate preko ulice, čujete auto ako vam se približava i sačekate se da proći. Ovo je sad postalo nepodnošljivo, šetnja po gradu je nepodnošljiva. Odoh da pijem kafu, pa se vidimo posle. Ove mi se mnogo sviđa i ove dve. Baš sa korpicom da mam da vozi menu. Tako sam zamislila. Biciklu da uzem sa ovom korpom i da mogu i nju da vozim. Nekom padne šećer, meni pala so. Tako da sam morala sedmiti za doručkom. Sada sam bila u mojoj omiljenu pekaru. Doduše ovdje nikad nisam sedala u glavnoj ulici. Ovdje mi samo neka 2 stola. Obično sedim tamo u njihovoj glavnoj pekari. Ili neka bašta. Nisam uzela burek, uzela sam cezar salaticu, ovako malo, vidite kako je simpatično pakovanje. I mnogo je ukusna, meni bude dovoljno. Dobijete ovu malu kiflicu
i odličan doručak. Taman imam vremena, bila sam da gledam bicikle, odbrala sam dve, odlučit ću se da popodne po ulicu i da pogledam još nešto i taman će Anče da završi sad nego oko 20 do 11. Uzela sam i njoj cezar za doručak i ono mogu voditi cezar salatica da pojede. Na brzinu sam pojela onu salaticu, pošto mi je palo na pamet da sam blizu Kineza, što bi rekla moja baba, palo mi na um da mi treba rajf. I idem da pogledam rajfiće, taman da iskoristim još ovih par minuta dok Anči ne završi, zato što sam bukvalno tu iza ćoška. I setila sam se još jedne stvari koja mi treba isto. To je ona korpa, odnosno torba na točkiće koju vučete kad idete u prodavnicu. I to mi treba, što bi rekli, hitno. Tako sam nešto zamislila da ne lomim ruke. Uzem, lepo kupim što mi treba. Neću da nosim, što bi nosila i 3 kg na kraju kad mogu da ih vučem. Sad ću da pogledam te torbe i da uzem rajfić. Kupila sam rajf kod Kineza i stavila sam ga na glavu. Čekala sam 15 minuta kao debil tamo na onoj kasi koja je gužva. I vidite, nema mi ga. Nema mi ga. Negde je spao, otkud znam, negde, ko zna gde je on završio, na trotoaru, koliko je dobar. A mnogo sladak, onako tanak, crni, ja reku da ga ne lomim po tašni, puna mi je tašna, ne znam što se napovalo ovde, idem sad jedni pelene da uzmem. I stavim ga onako na glavu, još ga zakočila ovde s ove dve šnalice. Međutim, eto. Kako nisi osetila da ti je spalo? Ne. Svašta. Napolju. I ja moram da sratim, dobro smo došli ovdje. Da ima neko stiženje. Od juče. Od juče? Neko veliko, da. Tako da, kad možu kupila pelene da sratimo tamo. Dobro, sad sam se sjetila. Dobro. Anči je uradila nokte, pokažemo. Pogledajte kakvi su. A ne vidi se, ne vidi se. Posle okreni kameru pa. Posle ću da okrenem kameru da vam pokažem. Ne parkiraj se tu, ima mjesto koliko hoće, nije gužva. Da se parkiram ovdje ili da se preparkiram tamo posle? Ma bre, ovdje stani gdje si stala, ajde idem da kupim te pelene. Čekaj, stane onda na mene. Sada nije bicikl. Aha. A biciklu što sam, ne znam da sam ispričala, više ne znam što sam sve ispričala. Kakvu sam biciklu, ljudi naš? Šta sam ja? Sad pričam Anči. Ali dobro, moj tata se razume malo bolje od mene u bicikle, pa će onda ide sada da pogleda. Pošto je u zabranu, sad trenutno nije mogao da dođe dok sam ja gledala, da pogleda i da vidi od te dve, tri koje se meni dopadaju, koja je najbolja za mene. Daj nokte da vidim. Pogledajte kakvi noktići. Prelepi. Je se vidi lepo? Da. Ćao ljudi, konačno sam se vratila kući. Samo da stopiram ovo da bi me čuli. Bile smo na kupanju, bilo nam je mnogo lepo. Prebacila sam sve sa telefona od materijala što sam snimala juče i danas na laptop i evo trenutno editujem video. Vlog će biti dug 20 i nešto 30 minuta. Pasulj ostajem dužna, gledate ga u narednom videu. Ukoliko volite da vlogovi traju duže, slobodno mi pišite u komentarima. Također mi pišite u komentarima pitanja za Q&A video. Pišite šta bi voljeli da vam snimam. Videla sam jutros da sam prešla 1000 pratilaca i presrećena sam, tako da je došao red za taj Q&A video da se malo bolje upoznamo. Ja bih iskoristila ovu priliku da se pozdravim sa vama, da vam zahvalim na gledanju. Nadam se da vam se dopao video, veoma je interesantan, bar meni. Onako, svašta se nešto tu dešavalo ova dva dana. I malo smo se ispričali, doduše u mraku, ali čuli smo se, nema veze. Ljubim vas i volim sve i vidimo se uskoro.